Da ne pričamo puno o letu i Evropi pošto verujem da ne možete ništa konkretno da kažete dok ne bude bio određen prelazni rok, ali da završimo priču o zvezdi sa sa pitanjem šta ćete piti u subotu. Na proslede titule. Šta ću piti? Pa dobro, normalno, ovaj obično volim da popijem dobro crveno vino.